scena, protesto, jedan. Uno. Action. Mir, sloboda! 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 Što će da radi, ajde, neko drugo ne zna. Bođemo na plaće, bođemo na plaće! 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 Bođemo na plaće! Ne, a opet ti. Da, ja sam je tu. Ajde. Ajde, ajde. Kreni. Smrt fašizmu, sloboda narodu! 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 Smrt fašizmu! Smrt fašizmu! Ajmo, smišljajte dalje! Jasne! Kando vamo sto stadio? Kando vamo sto stadio? Zašto mi te nemoj se reći? Šta je vamo pisma? Na prvi! Vaj! Italija! Ajde! Vaj! Ćao minuti, fikva! Ćao minuti, fikva! Ćao minuti, fikva! Ćao minuti, fikva! Ajde, ko ima ideju, ajde! Hoćemo posao! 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 Celerini, no,